Ovako, još jedna interesantna priča, znači u pitanju je Hugong i kompletno novi dizajn aparata. Znači kompletno napravljena nova linija aparata, novi dizajn s polja i unutra, znači napravljeno ekstra. Sami display je napravljen fantastično sa mnogo funkcija. Konkretno taj aparat je puls i dupli puls, znači mix za varivanje pulsno i dupli puls, tik za varivanje i elektroda, naravno. Ono što je još interesantno za njega, aparat ima duplu vuču i u njega staje veliki kotur, što je jako dobro. Dupla vuča je napravljena baš moćno. Od opreme što dolazi uz njega, vodilice za aluminijum i za crni materijal, točkići za sve vrste žice koju može da koristi, crevo za gas i kabli za masu i MB24 gorionik za mix za varivanje. Fantastična priča, bit će mi zadovoljstvo da ga probam.